Idemo, Andrej. Neću vam, pa znaš da on ja jednom trupu, nemam pojma. Kad da donesem i da se naloži da? Jel imamo ono ugovor? Nema. Ja mislim da imamo. Pa ono to. Bolje sad kriv. Neka su mi pričinje Boga, što to ne hoće. Pa ovo je, kažem to, nisam. Pa da se stavim. Pa da, pa ima pa kad za pečenje mogu da se vrati. Da se kvori. Andrej. Ja on pravi plan. Danas, ja bi se posnao sutra ranije, danas 35. Zato kažem pre kad Andrej. lijepo. Kod mene je gore, ali da vrš nema da se sluči. Aha, pa doneću onda ako je tako. Dobro, pa doneću, ja za sad... Ja sam stavio Valere